Ni francuska, ni švajcarska, nisu tvoja sudbina. Sve duša balkanska, nema šanse. A kak ide onaj dio? Čekaj, što ima novu? U belom svijetu stimiješ li neku letu? Ne, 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 takav, ajde, barem da delimo sad taj harem. Ma veruj, to za tebe nije. E pa nije, kako misliš nije? Nešto prije. E, baš bi bilo štetno da postavim duota, ne prvojim se ženi svijetu. Već? Idem na cigaru. Ajde s nama napolje. Ajde napolje s nama. Ajmo ovdje sjest, ne možemo ni desno tamo, ne možemo ni lijevo. Možemo ni desno ni lijevo. Pravo u policiju. Šta? Šta? Ja hranu... Pa nije imamo ništa, hleba nismo mogli jutro zarađati. Daj mi ono jastuč, tamo. Klinjikava je, mama. Sada da mi zuzim će vence. Ma, nemoj, ispušimo. Sada sad najbolje ovdje. U zaklon. Nas niko ne vidi. Na Rajskom ostrovu će biti. I organizirati. Što ne bi išla samo na Rajsku ostrovu? Pa ne znam. Molim? Razmislila bi. Ha? Šta? Pa razmislila bi. Šta da razmisliš, druže? Pa kako možeš s devojkom nekom koji ima osjećaj prema nekom drugom? Kao što ti kažeš. Te vi to ne smete. E. I ti imaš osjećaj prema nekom drugom. I to ti ne smije. Ajde, ne. A vi sad ovo. Eto, moraš ti da uradiš. Ne mogu, ja to ne volim. Hvala. Molim. Ti samo o tome razmišljaš? Pa razmišljam malo da se opustim, da se sklonim u dalje, znaš? Majke, za psihu mogu mi, znaš? Popijem koje pivice, malo ti, koju čašu vina. Opustimo se. Majke, ozbiljno. Ne, baš bi mi znašli za psihu. Evo sad javno kažem, ako se taj trenutak ne desi, neće ni obrijat. Gdje? Ovdje. Grudi smo isproveravali. Grudi smo isproveravali. Za ostalo ne znam. Znam ono što možemo da vidimo golim oko. Trenutno. Sve to nije šlo Gransko ostrovo. Mm. Neki osjećaj. Pa ja mislim da je to rano, iskreno ti kažu. A, ti misliš? Nemoj ti puno misliš. Pa čekaj, pa si te osudili šta si radio pre dva dana? Zamisli sad da si to desio se lodi. Kome osudio? I sam ja garantim 90% ljudi da je uz mene napolje. Ma daj, bre. Šta me briga ovdje ko ti što reći? A? Kako je ljudi koji su na takav način? U stvari, suštini baš me briga i napolje, ali garantujem da... Pa šta da će mi neko podržati u nekom odnosu u kojem ne mogu više funkcionisati, šta? Nije to, nije lepo to tako. Iskreno ti sad kažem, zezamo se, ali iskreno ti kažem, nije, nikom ne bi bilo prijatno. To je tek. Da sam ti rekla, treba se upoznamo, provodi ovo vreme zajedno da prođu neki period, razumeš? To bi bila katastrofa velika. Za tebe? Za sve. Pa što misliš tako? Pa zato što ti kako i jesi. Ja ne razumijem tebe, ti si taj koji je to rekao meni.
U više navrata. Dobro, i? I što, što onda ti meni prebacuješ loptu na mene? Pa ja kažem ti... Ti si rekao da ti imaš neke osjeće u više navrata? Ja sam rekao da mislim za tebe. Pa ti možda misliš, ja to tebi nisam rekao. Ja sam provio tri godine, za mene je normalno da... Pa dobro, ja nisam mi rekao da nije, onda čemu traženje Rajskog ostrava, ne znam čega. Pa da se opustimo malo. Pa to više onda gledaš kao seksa, ne? Pa jebi ga, ti odmah misliš na to. Onda je upravo Viki što rekao. Ko? Viki. Pa joj Bože, da reći šta hoće. Pa šta sam ti ja rekao? Što sad praviš? Pa žiješ po vodu. Hoću. Thank you.